Bačić. Sreo sam jutros vašu gospođu Manu. Da, ona mi je rekla da ste celo jutro čitali Dickensa na engleskom. Stvarno čitaš Dickensa na engleskom? Ma ne, pričam reči koje bih voljela da slušam od tebe. A, to! Tak ste dogovi. Biće tako slobodan. Nemojte vikati. Zašto da viče? Baš ste zabavni. Imate li dečak? Imam ih pet. Sve jedan drugom da umam. Mogu li ja da budem šest? Takvi ko što ste vi, imam toliko da mogu da obradim dvorište. Nete li? Hoće Boga. I'm sorry.